Veliki pozdrav poštovani gledalci sa stadionu Hums, koji pred nama je zvanično predstavljen novog šefa struke Partizana Aleksandra Stanovića. Konferencija će upravo početi. Poštovani kolege, predstavnici medija, pardon, također pozdrav svim gledalcima Partizanove televizije koja nas upravo sada uživo prate. Veliki pozdrav iz presale stadiona Partizan. Zaista sa velikim zadovoljstvom smo danas svi ovde kako bismo predstavili novog šefa stručnog štaba Fudbalskog kluba Partizan, gospodina Aleksandra Stanojevića. Da sada postoji jedan aplauz, sigurno bi bio gromoglasan, ali u svakom slučaju ja ću još jednom poželiti dobrodošlicu na mesto šefa stručnog štaba gospodinu Stanojeviću. Mislim da vama ne treba nikakav dodatni, što se kaže, aplauz. Znamo koliko vas vole grobari i još jednom da čujemo vaše utiske, verovatno puno emocija, sreće i sve ono što ide uz vaše ime. Dobar dan svima. Prvo, drago mi je da sam posle 10 godina, u stvari manje prošlo, ali pre 10 godina na ovom istom mestu počeo sam tako ovde celu priču i evo, sad mi se dešava da posle 10 godina ovako u novom zdanju, pored ovakvih legendi i svega ovde, imam tu čast i zadovoljstvo da opet krenem u novu priču, da pokušam nešto novo i opet nešto dobro da uradim. Gospodine Stanoviću, pre nego što krenemo na pitanja kolega novinara, moram da kažem, na neki način je danas simbolika. Kada ste dolazili u Partizan 2010. godine, vaš prvi meč je bio sa ekipom Rada. Igrom slučaja, 7. kolo Linglong Tire Super Lige, koje se igra 12. septembra, takođe utakmica protiv ekipe Rada ovde na stadionu Partizana. Pa to jeste, naravno, znam za taj podatak, znam sve. Ja generalno ne volim da se vraćam u prošlost. Ja ga uvek kažem, fudbal je uvek sadašnjost, ne daleka budućnost, ona bliža budućnost. Prošlost, od nje se ne živi, ali s obzirom na poruke koje sam dobio kao nikada u životu do sada i podrške i svega, shvatam ko je to želja i koja je to emocija, tako da jednostavno je teško u celoj toj priči ostati onako bez neke emocije ili nečega, tako da stvarno sam, bez obzira na sve, stvarno sam iznenađen da je takva podrška bila i shvatam u kakvoj smo situaciji svi ovde i to mi je dalo jednu veliku inspiraciju i kažem, imao sam prvo fudbalske i profesionalne ambicije, a sada imam još i drugih ambicija, ta emocija koju sam ostavio kod ljudi svih oko mene, bliskih i ljudi koji me ne poznaju, daje mi jednu veliku inspiraciju i jednu veliku želju da nešto uradim ovog puta. Stoga sam upravo u svom uvodu i rekla da kada se kaže vaše ime, upravo to je ogromna emocija, euforija i ljubav. Ali takođe postoji ljubav i sa one druge strane predstavnika medija, stoga ću vas zamoliti da počnete sa pitanjima. Molim vas da uzmete mikrofon, pošto smo uživo u prenosu, da se predstavite i postavite pitanje. Izvolite. Sigurna sam da ih ima mnogo. Izvolite. Poštovanje, Zoran Ivković, portal Telegraf. Sale, dobrodošao. Hvala. Zanima me šta je to uticalo da se mišljenje promeni s obzirom na to da si pre 8 godina izjavio da nećeš više raditi u srpskom fudbalu. I nešto kasnije, još jedno. Da, da, da. Ja, evo, ovo je moja, ja 8 godina nisam, kako se zove, ni bio uopšte ni u medijama prisutan, ni u fudbalu. Pričali smo par puta sa ljudima iz kluba, sam pričao sada koji vode klub, sam pričao i pre ovog puta nisam bio spreman iz 1000 razloga. Opredelio sam se za Aziju, opredelio sam se, tamo sam bio 5 godina, znači, i napravio sve što sam mogao da napravim tamo, tako da prvenstveno sada da ne patetišem ovo previše, ne treba se pričati sad o emocijama Partizan, prvenstveno sam ambiciju stavio kao nešto, kao neka želja da pokušam u Evropi nešto da napravim, da pokušam da odem u ovaj deo Evrope, da nastavim kao trener, jer sam već Aziju, kažem, tamo uvek imam i situaciju da odem. To je prva stvar, a druga stvar, iskreno rečeno, je ta neka emocija koja te vuče ovde i koja ti daje inspiraciju, sve ovo što se dešava u poslednje vreme,
sa našim klubom i opšte sa tim. Otišao sam iz fudbala umoran od svega, kao što vidite da i Sava umoran od svega i žao mi je što se to tako dešava. Nisam imao energije, iskreno rečeno, da u celom ovom periodu i uopšte da se vraćam. Sad sam jednostavno svestan i moram da budem pošten prema klubu. I tada nisam imao klub, pa nisam teo da dođem, jer mislim da nije bio ni trenutak. Sada je to sam poželeo i osjećam se tako da imam energiju i imam tu želju da jednostavno budem unutar, da pokušam ja nešto da promenim ako mogu. Još jedno, u kojoj meri si pratio Partizan u poslednjem periodu, s obzirom da nisi imao angažman, i kako ti se čini ova ekipa? Kakav je potencijal? Da, pa ja sam naravno pratio svaku utakmicu, ali iskreno rečeno pratio sam onako navijački sa svojim društvom, navijački sam gledao, tako da sam sad tek sinoć gledao jedno 4-5 utakmica onako stručno. Svaku sam naravno pratio, sve znam, svaki detalj znam, nevezano i kad sam imao angažman i kad nisam imao angažman. Mislim da ima ekipa, ima potencijal. Naravno da uvek fali nešto i uvek treba nešto da se promeni, vidjet ćemo u kojoj meri, sad nemamo nekih mnogo vremena da nešto previše menjamo, ali sigurno da ćemo u nekom, želim svoj pečat da dam, da ćemo nešto promeniti, da to bude bolje, da je sve dobro, ili tako, ne bi ja bio danas ovde, tako da sigurno ima nekih određenih problema koje ćemo, nadam se, rešiti, ali generalno potencijala ima i zadovoljan sam za sada uz određene stvari koje ćemo promeniti. Hvala. Molim vas, uzmite mikrofon. Aha, koleginica Marija, pa ćemo. Aha, Marija Katić, RTS. Gospodine Stanoviću, srećan povratak u Humsku. Namestit ću nekako da me vidite, ali nema veze. Čujem vas, znam vam glas. Dobro, došli onda još jednom. Kažete, ne živi se od prošlosti. Međutim, vi ste velike stvari uradili u Partizanu kada ste bili, zato vas navijači sada i pozdravljaju na ovakav način. Da li će to možda biti jedan od vaših ciljeva na neki način da sebe prevazićete ovog puta? Ne samo da pomognete Partizanu trenutno. Da, pa mislim da vam kažem nešto, da sad tu ne bi bilo. Partizan uvek pomaže svima nama više nego mi njemu. Znači, svi ljudi koji su to je jasno, svi ljudi koji su u klubu, svima je klub više dao nego što smo mi dali. Tako da, ja sam tako vaspitavan i meni je čast da sam ovde i klub je uvek svima nama više mnogo dao nego što smo mi dali. Moja je ambicija, kažem, imaju dve stvari. Prva je ambicija da nešto uradim i da pokušam nešto u Evropi, jer meni je teško, nemam to fudbalsko ime da bi mogao da odem u neku zemlju od ovih Liga petica i zato želim kroz to, a druga, verujte mi da mi je takva želja da celu ovu priču pokušamo da preokrenemo uz nas, jer znam da su mnogo, mnogo težak period za celu našu grobarsku javnost i za celu našu priču i to mi je jedna velika inspiracija, znači. Tako da je to jedan od stvarno, plus naravno ambicija da sad ne patetišem previše o emocijama i to, velika, velika inspiracija. Izvolite, gospodine Ljukić. Neđo Ljukić, Večernje novosti, dobar dan. Imate li vi objašnjenje za jedan, ja bih ga nazvao fenomen, eto, mislim, ako vi možete da ga objasnite, treneri Partizana, treneri iz Partizanove trenerske ili fudbalske škole, kako god hoćete, su otprilike na pozicijama gde god da pogledate bilo koju selekciju sada, ajde, skoro pa bilo koju selekciju reprezentacije Srbije, tu je trener Partizana ili bivši igrač Partizana. Od Saša Ilića preko Ilije Stolice do Ljubiše Tumbakovića. Vi ste za malo, pre nekoliko nedelja, ako verovati pisanjima britanskih medija, završili za malo u Redingu. Niste vi, ali završio jedan drugi trener Partizana, ili bivši igrač Partizana, pa je jedan u Watfordu i tako dalje. Vratio se, otišao jedan bivši igrač Partizana, juče danas se vratio jedan bivši igrač Partizana u klub. Imalo li objašnjenja za taj fenomen? Eto, ja sam ga nazvao fenomen. Pa dobro, sad kako da, mislim, ako pričamo od meni vezano za tu englesku priču, ja lično ne bi bio u priči da nisam sticajem okolnosti radio u Kini, da je vlasnik kluba bio meni vlasnik u Kini i odatle me poznaje i zato sam bio kandidat, ne zato što sam, kažem, ovde nešto uradio, tako da to je ta priča. Što se tiče, ne znam, imamo kvalitetan stvarno kadar, generalno i trenera i ljudi i ja mislim da, ovaj, kako se zove, da smo
da smo to pokazali kroz ceo ovaj period. Žao mi je što se tu negde u nekom trenutku i potroši neka priča, ali Sava što je rekao, ovo što sam doživeo u Partizanu i šta mu je dao Partizan za ovaj ovde period, ne može nigde da nauči da ga, verovatno nas to ovde iznedri da negde, eto, i način funkcionisanja da možemo kvalitetno negde da se predstavimo, tako. Ali opet nas nema u dovoljnoj meri, ipak smo mi mala fudbalska zemlja u odnosu na Evropu, da nas bude više u tim ligama petici. Ipak nas je malo, bez obzira na sve to. Evo, drago mi je da je Marko otišao u Lokomotivu i nadam se da će napraviti nešto, eto to, ali kažem, i naravno Vlada i Veljko, sjajni treneri, mlada, nova generacija, očekujem da će oni otvoriti puteve, ali bez obzira na sve, ipak nas je malo. Izvolite. Miloš Topalović, List Alo, takođe dobrodošlica. Rekli ste da ste pogledali te četiri utakmice, da li ste, što bi naš narod rekao, golim okom skenirali neke slabosti ili nedostatke u timu na koje možete odmah da reagujete? Pa jesam, naravno da sam sve, mislim, gledao sam sve utakmice, ali što kažete, profesionalno sam odgledao ove 4-5 posljednjih, video sam, naravno, eto, ja jedino, mislim, ima tu nekih dosta stvari koje možemo da promenimo, da unesem sebe, ne bi trebalo, svaka utakmica treba da bude ista, mislim da su neke utakmice bile pod, na drugačiji način igrane, pričam vezano za energiju, jer ne možemo da dopustimo bilo koju utakmicu da se igra sa nekim drugim fokusom u odnosu na ove druge utakmice, da kažem. A naravno, bilo je to nekih grešaka koje su sastavni deo, ali ja sad, ajde, prvo ću igračima da kažem ono što mislim, pa ima vremena, znate da sam ja iskren i da uvek kažem sve što mislim i što imam, tako da reći ću vam i ostale, ali prvo njima da kažem ako su, ono, šta ja to hoću da promenim kod njih. Samo još jedno pitanje. Mi Srbi smo takav narod, kad se neki igrač ili trener vrati iz inostranstva, oni kažu, ma ovaj je propo da vredi, on bi negde tamo radio, a ne bi se vraćao. Da li ćete osjećati tu vrstu pritiska koji će sigurno biti? Pa ja sam mogao da propadnem isto tako pre 2-3 godine, kad su me, evo, ovde Miloš direktore, zvali su me isto, pa se nisam vratio. Imao sam mogućnost, ili tako, ja mislim, jedan put ili dva put. Isto nisam imao klub, nisam se vratio. Znate, kad ste 5 godina u Kini, i kad radite tamo, ako pričamo na taj način, ne morate ni da radite više, ali tako? 5 godina i Liga šampiona i najveći klubovi tamo i to, tako da ne možete da posle toga propadnete, tako da, super se osjećam, nemam problem s tim i, dodatna inspiracija. Imam samo jednu stvar, iskreno kažem, toliko. Mislim, ja generalno volim pritisak i volim ta očekivanja i ja uživam u tome, ali nisam stvarno očekivao ovoliko, kako se zove, ljudi koliko očekuju. Mislim, poznajem stvari, znam kako ću raditi, ne mogu niti da obećavam nešto, niti nešto. Znam da će biti nenormalna borba na svakom smislu te reči, ali takva očekivanja, taj pritisak, to me još onako, kako da kažem, dodatno inspiriše, motiviše, pogotovo što su nekako sva naša ta javnost sa nekom posebnom emocijom celu ovu situaciju prati. Izvolite, prestanite se, uzmite mikrofon. Dobar dan, Spasio Veselinović, Nova.rs, čestitke gospodine Stanoviću na povratku u klub. Koliko je različit ovaj Aleksandar Stanojević od onog od pre 8 godina? Prvo pitanje, drugo pitanje, da li u ovom trenutku vidite, za razliku od prethodnog vašeg boravka u Partizanu, da postoji interes da Partizan bude šampion države? Hvala. Pa prva stvar, ja mislim da sam tako, da sam zreliji, da sam drugačiji u tom nekom, naravno više iskustva, pokušavam sa stručne strane da idem u korak s vremenom, da pratim na koji način se razvija fudbal. Možda želim nešto da unesem novo, ali ne verujem da ću uspeti na početku, jer imam takve igrače s kojima moram da igram na određeni način, ali bih volao da u decembru neke stvari promenim i da igram malo drugačije. Nevezano, ne pričamo o kvalitetu igrača, nego o načinu igre koji diktiraju suštini igrači.
Ja mislim da sam sazreo, aj sad, znate šta, to danas pričam, za 7 dana, kad udari emocija, možda ću biti i drugačiji, isti kao što sam bio i ne znam, znate, ja ovaj posao stvarno radim sa emocijom i svi ljudi kad dođete, živite u svom gradu i kad dođete u svoj restoran gde sedite i kad vas okruže 5 drugara, i na koji način pričaju s vama, vi ne možete normalno da funkcionišete u Srbiji i tako. Tako da, ja se nadam da ću biti mirniji, ali vidjet ćemo kako bude išlo i kako će me emocija nositi. A što se tiče da li je, šta je to, kako će biti oko tih stvari, stvarno ja bi se fokusirao na teren, kakvi su interesi, nisu interesi, klub će izdati, ja mislim, saopštenje vezano za celu ovu situaciju, ja bi se fokusirao na moj deo posla i naravno celu tu priču sam i uz igrače i uz sve to i eto, znam kakva su vremena, kažu ljudi i moji i oko mene i ljudi ovako, kaže, ovo su najteža vremena za Partizan. Ajde, vidjet ćemo kako bude, ide, kad budemo osetio, pričat ćemo sad sa strane. Ja želim da promenim stručno i da želim da se toga držim i želim to da radim. Hvala, izvolite. Da li ima još pitanja? Izvolite, gospodine Repiću. Zlatibor Repić, Sportski žurnal, dobrodošli. Pitanje, da li ćete ovih nešto više od mesec dana, koliko je ostalo do kraja prelaznog roka, iskoristiti da se pojačate na nekim pozicijama? Pričalo se i pre vašeg dolaska o toj poziciji desnog beka koja se pokazala kao deficitarnom u Partizanu. Pa hoćemo sigurno, pričao sam već sa ljudima iz kluba i imamo naravno, mislim, ja sam iskreno čuo, ja sam juče saznao da ću biti, ja sam na odmoru bio, tako da nisam uopšte spreman došao, a evo ja sad radimo danonoćno, tako da već imamo tu nekih želja. Što se stranaca tiče, popunjeni smo sa strancima, tako da sigurno u ovom prelaznom roku će ovo biti što se stranaca tiče, domaćih igrača hoćemo da dovedemo, baš kao što ste rekli, i već imamo nešto u fokusu i nadam se, ja uvek volim da vraćamo Partizanovu decu, uvek volim da ljudi koji su, deca koji su prošla i igrači koji su prošli kroz Partizan osjećaju ovu celu priču i lakše je s njima ući u sve ove borbe, jer oni osjećaju Partizan, osjećaju tu emociju i zato mi je važno da igrači koji dolaze ili da dolaze iz omladinske škole ili da budu, da osjećaju ovu emociju koju svi ovde imamo. Tako da ćemo se na to fokusirati sad, vidjet ćemo, znači se vrlo brzo. Hvala, izvolite, da li ima pitanja, pošto ne vidimo odavde. Ispostavilo se da je problem Partizana ovi bonus igrači, koje je sad uvedeno pravilo i kad ste prošli put radili u Srbiji, nije bilo tog pravila, nije ga bilo do ove sezone. Kako mislite da to rešite? Eto, možda se na ovoj utakmici u Novom Sadu pokazalo da taj eksperiment sa golmanom možda i nije uspeo. Pa dobro, ajde, mislim, znate šta, ja lično imam stav vezano za to, ali ajde, to je moj stav, to nema veze sa... Ja kad sam bio prošli put, opet ne volim da se vraćam i neću nikada o tome pričam, ali eto, da napravimo neku komparaciju. Imali smo 3-4 bonus igrača, je li tako, u 11. Čak smo derbi igrali sa 3-4 bonusa igrača, niko nam nije. Sad opet, znate, kada vam neko nameće, mlad igrač kada je dobar, kada je pravi, on će se izboriti u najjačoj konkurenciji, ne treba mu veštačka priča da bude, ali dobro, poštujem stav Saveza i poštujem tu priču. Mi imamo dobre bonus igrače napred, ali imamo dobre i strance i dobre igrače, zato je to problem kod nas. Pa ne možemo da napravimo. Tako da ćemo tražiti sigurno bonus igrača negde pozadi gde imamo tako deficit i već eto nešto, gledali smo nešto, vidjet ćemo. Tako da sigurno ćemo to uraditi. Za golmana je teško, tako mlad, on je sjajan golman, ali je teško tako mlad da trpi pritisak. Svaki golman može da primi gol i mnogo iskusniji od njega su primali golove i Stojković je primao i drugačije golove, ali znate, imate neku sigurnost i mislim da je golman specifična pozicija i da on treba postepeno da ulazi u celu ovu priču, a Partizan, on ne trpi, razumete, greške i zato moramo biti fokusirani i vidjet ćemo, ja se nadam da ćemo naći nekog bonusa na deficitarnim pozicijama. Samo, još jedno, samo ako možete,
Pošto se sve ovo izdešavalo u klubu poslednja tri dana, nismo imali reakciju na žreb za drugo i treće kolo kvalifikacija za Ligu Evrope. O Sfintulu iz Moldavije i o Charloi, koji je možda i najjači u toj grupi od tri tima koja su mogla da padnu Partizanu u tom trećem kolu. Pa iskreno rečeno, ja sam gledao samo tim iz Moldavije, odgledao sam već dve utakmice. Znate šta, ja... Mi nemamo pravo, mi moramo oprezni da budemo za svaku utakmicu, tako da za Belgijance neću da komentarišemo uopšte, mi se fokusirani smo već uzimamo neke podatke, znamo da su igrali prvu utakmicu gostima nerešeno, da su sa prvakom Belorusije, tako da moramo da budemo obazrivi i sa punim fokusom da uđemo u tu utakmicu, a kasnije vidjet ćemo šta će biti, imamo prvo rad, imamo reprezentativce koji treba da se vrate, tako i da vidimo, nisam ih još ni video igrači, tako da, a već pričamo o nekim stvarima, aj, polako, imamo, bit će za svega. Nebojša Marković, Mondo. Gospodine Stanoviću, vi ste prošli put, kada ste bili u Partizanu, sarađivali sa nekim igračima koji su i dalje tu, Milan Smiljanić i Vladimir Stojković, ali ste sarađivali i sa Lazarom Markovićem. Kako vam se čini to što ćete ponovo sarađivati, da li verujete da može da se vrati na onaj njegov stari nivo i da li bismo možda mogli da ga očekujemo opet na poziciji napadača kao što je kod vas igrao? Da, pa to je sad ono pitanje, ja bih voleo neke stvari da promenim, ali ne mogu, diktiraju mi igrači, imate Asana, imate malog Fiću, imate, razumete, koji su specifični, imate Sadika, imate Sumu i onda... Znate, to vam diktira kako bi trebalo da igrate. Znači, ne mogu ja sada da promenim, ja bih volio Lazara da vidim kao drugog napadača, je dao dosta golova i da mu dam slobodu, ali imate sada Sumu, zato bih volio da promenim u nekom trenutku i sa tri da igramo, da bi mogli da imamo i ta dva napadača. Vidjet ćemo, Lazar je često povređen, to mu je najveći problem njegovog vraćanja, ali naravno ja sam, eto, kad imao koliko godina počeo je, ne vidim razloga da sada ne bude na tom nekom nivou i vidim i znam da je motivisan i da želi i da on vrati nešto Partizanu. Svima nam je Partizan mnogo dao, tako da znam kako je, tako da očekujem da će se vratiti i da će biti onaj stari. Miloš Tvalović, samo još jedno dodatno pitanje. Nije tajna da vas navijači Partizana obožavaju zbog rezultata igre koje imaju Partizan, ali možda pre svega zbog činjenice da ste ondašnjem rukovodstvu pokazali zube, posebno predsedniku Đuriću, pa me interesuje da li ste se upoznali sa aktuelnim predsednikom. Pa dobro, da, naravno upoznam se sa aktuelnim predsednikom, znam ga dugo, on je dugo, i kad nije bio predsednik, bio je u Partizanu, naravno i sa svim ljudima iz kluba sam se upoznao i s Milošem Vazurom smo pričali i tu smo svi, jel tako? Tako da, ja ne znam, ja sam iskusniji sada, tad je bio trenutak kakav je bio, ja sam takav kakav jesam, ne kajem se ni zbog čega, rekao sam ono što mislim, opet bih rekao ono što mislim, tako da, takav sam, ne mogu da se menjam, ali, kažem, ne vidim razlog da, ja uvek gledam pozitivno i uvek idem u tom pravcu i vidim, ljudi iz kluba su maksimalno fokusirani na sve, vidim da sve što je struka tražila oni su ispunili, znam da je i Sava kad je dolazio da je dve godine da je dobio šta god je poželeo, tako da kažem ne vidim nikakav razlog, ja samo uvek kažem da to bude u interesu sve, da svi radimo u interesu Partizana i da svi budemo, da dišemo kao jedan. Bilo je perioda kada smo se tako to što se dešavalo, ali eto, bilo je prošlo. A što se navijača tiče, ja nadam se da su me upamtili po dobrim igrama, jel tako, i po rezultatima, a ovo je drugo. Bilo je pa prošlo. Davno, davno prošlo vreme. Izvolite. Dobar dan, Dejana Popović, agencija Tanjug. Gospodine Stanoviću, pre svega dobrodošlica i povratak u Partizan. Možete li nam reći na koliko je dogovorena saradnja vas i kluba? Hvala. Da, saradnja je dogovorena na dve godine. Znate kako u futbolu se to nikad ne zna koliko je, šta je, kako je, pogotovo što sam ja
mogu da kažem, eto, ovde sam rođen i ovde, tako da ugovor je definitivno nebitna stvar i pošto će se koliko god treba ili ne, nije problem nikakav i za raskidanje i za produženje, tako da kako u poslednje vreme trajem u ovi treneri, nadam se da ću ga završiti barem 2 godine te. Izvolite. Vladimir Sugdolak, pitanje je za stručni štab. Stručni ko su članovi? Štab, da, stručni štab ostaje sa Savom, znate ko je otišao, bio je sa njim, da se naravno nisam se ni Savi, ja i Sava smo mnogo dobri i privatno, pa sam se ja to njemu, ali eto javno da mu se zahvalim kao velikom grobaru i kao pravom grobaru koji je sa neviđenom emocijom sve ovo doživeo i ušao i mi se družimo nevezano i znamo se od svoje 16. godine, tako da ga ja ni ne spominjem, jer ono sve s njim sve i pričam. Njegov stručni štab je otišao, ovi ljudi što su bili, jel tako, sa njim. Ja sam Duljaja i zajedno sa klubom iz stručnog štaba preimenovao prvog svog saradnika kao nekog ko je Partizanovo dete, neko ko je to što jeste, jel tako, i ta njegova energija i sve to. I sa mnom su još došla dva pomoćnika koji su bili sa mnom i u Kini, to je Branko Vukašinović, iskusan trener koji je vodio i reprezentaciju, radio u A reprezentaciji, vodio OFK Beograd, i Branimir Mićević koji je sa mnom već 10 godina bio ovdje na početku sa mnom u Partizanu i sve vreme sa mnom u Kini, koji inače i sada je plecirao, treba da postane doktor fudbala mlad, tako da, plus je Pandurović, Jovšić, i vidjet ćemo za, i tu su Tomić i Filipović kondicioni, vidjet ćemo za Marka Stojanovića, imam želju da i on ostane, iako je sa Savom, sa profesorom, tako da, kažem, isti je stručni štab, isti su ljudi, nas trojica novih smo došli, i Dulja je taj koji je Partizanovo dete, moj prvi saradnik. Sale, pre 10 godina uspeo si nešto što mnogi treneri pre tebe nisu, a to je da Partizan u večite derbije ulazi mnogo hrabrije i to traje već 10 godina. Šta si uspeo tada da uradiš? Bilo je, mislim da je pre toga da li je Jokan dobio se tako 1-2 derbija i da je to... Pa znate šta, ja uvek kažem, mi smo tada su bila tako Partizanova neka deca, bilo nas je, ja mislim, od 11 po 7-8 igrača iz naše škole, ja iz škole. Tako da, eto, uneli smo tu neku emociju. Mi smo, ja uvek kažem, mi smo Partizan, bez obzira na bilo koju situaciju, kad imate emociju, imate navijače, imate to klub iznad sebe, gromadu ovakvog kluba, nema, znate, ulazite, tako morate i da ulazite, tako morate da razmišljate, i evo, vidim da je i u poslednje vreme, hvala Bogu, dobra ta situacija što se derbija tiče, ali kažem, polako, da se mi stabilizujemo prvo, da pokušamo u prvenstvu da budemo, da se borimo za titulu do poslednjeg kola, to mi je to neka želja. Prvenstveno mi je to najveća želja, da to pokušamo da promenimo, da ne živimo samo od jedne utakmice ili dve, nego da jednostavno, ipak smo mi profesionalci, ipak sam ja trener i neozbiljno je da živite u ovom poslu samo od jedne utakmice. Ili ja da sad pričam o nečemu pre 10 godina, to je stvarno, koga više to... Lepo je ovako da pričamo, ali to je davno prošlo vreme, sutra kreće rad, već glava boli i koga više interesuje sve to. Ali kažem, dajte da pokušamo, to mi je stvarno najveća ono želja da budemo u borbi za titulu do kraja, pa ako treba da neko bude prvi, neko bude, ako neko zasluži, ako neko bude bolji, nema nikakva, a daj da budemo mi barem u toj nekoj blizini da se borimo, to mi je cilj najveći trenutno. Sale, u prvom mandatu si odmeravao snage sa Robertom Prosinečkim na klupi večitog rivala, ovoga puta je to Deki Stanković, također jedna od legendi kluba. Šta očekuješ? Pa ja to sam rekao i na predavanjem i u školi. Ja uvek kažem, navijam da srpski fudbal vode legende, kao što je bio Sava, znači kao što je Deki pogotovo. Jer znate šta, mi koji nismo ostavili fudbalski taj jak trag, teško možete da odete ove lige petice i zato nama da neko prezentuje naš fudbal, ko može, pa mogu takva imena kao što je Sava, kao što je Jokanović, tako kao što je Deki, tako da mi je drago da je on u Zvezdi i bolje što je on, i ja uvek navijam za tako nešto.
Pa eto, lepo, izazov. Igrao sam sa tri trenera različita, ali tako, derbije. Eto, sad će deki biti super. Drago mi je, vidim da, eto, uno je nešto novo u Zvezdu, drugačije, tako da polako ima vremena i za to. Ali hvala Bogu, zadovoljstvo je, naravno, protiv takve, takvog bivše igrače igrati. Sad je trener, vidjet ćemo kako i u kom pravcu će to sve ići. Da li ima još pitanja? Evo, dok možda postavite još jedno pitanje, gospodine Stanoviću, sami ste iznali reči hvale na račun gospodina Savo Miloševića i odme me kako lično, tako i juče uputio dobrodošlicu, a ja bih u ime Fudbalskog kluba Partizan gospodinu Miloševiću čestitala rođendan. Tako da, barem kada govorimo o njemu, nešto lepo posle svih ovih stresnih i turobnih dana. Još jednom, Savo, hvala za sve u ime FK Partizan i srećno.